Nalazimo se ispred kuće u Beogradskoj ulici u naselju Baričko od Obrenovca, gde je juče u popodnevnim časovima ubijena 46-godišnja Jasmina Lazarević. Nju je, kako nezvanično saznajemo, nožem usmrtio 57-godišnji Radovan Ranisavljević. Radovan, koji inače iz mesta Koceljeva, kolima je sinoć oko 19.30 došao ispred Jasminine kuće. Pitala sam se kakav to monstrum može da uradi moje majici. Šta je ona to uradila da je zaslužila? Kako neko uopšte može to da zasluži? Ne mogu vam opisati koliko mi nedostaje. U ovom trenutku pravda za Jasminu je jako bitna da bi se poslala poruka svim ljudima koji misle da su nedodirljivi. Nadve smo se čule u petak. Bili smo u Beogradu, išli smo po dete i čula sam se s njom, gde ona pita nas hoćemo li srećati, došla je tek s posla, to je bilo uveče, do pola osam, ja mislim. Ja sam nešto bila bolesna i rekao ne mogu sada, doći ćemo kad budemo vratili Teodoru u Beograd, mi ćemo doći kod tebe. Pa dobro, kaže, aj ti si umorna, odmori se. A mi smo među vremenu spremali rođendan 22. septembra je dete naše rođeno, a ona je ubijena 23. Međutim, to je bio taj petak, pera neki prozor treba da je namesti. Međutim, kad već nije to ni poneo, ništa, žurili smo. I sad samim tim, kad ja njoj kažem da sam bolesna, ja znam da ona mene zove 16 puta u toku dana. Šta, kako, Teodori spremamo rođendan, to je bila njena mezimica, mislim, iskreno. Da ona sad tu ne zove, ali... Ja u toj svoj gužvi nisam ni razmišljala, to subota, to je bio petak, subota, nedelja, ništa, ponedeljak, ja sam to u spremanju, da ona mi je rekla da ne može doći, ja sam je zvala da dođe na rođendan, da ne može doći, da će da radi, pa će doći za vikend. Ili jednom, znaš, onako, odužit će se njoj tetka. Eto, tako je to bilo. Vrko, nije to zbog toga, nego prosto voljeli smo svi da dođe. Sedimo na zepo cijelu noć. I ona, tako mi završavamo razgovor, ona mene ne zove. Više ni u subotu, ni u nedelju, ni taj ponedeljak, ni utorak, na dan rođendana. Ona mene ne zove, apsolutno niti da me išta pita, ni da kaže ko je bio, ni... Obično mi to ne liči na nju. Da, da, da. Ništa, i ja se setim, to je tako, 22. 23. taj kobni, kad je i nastradala, ja sam ujutro razmišljala o kako ona mene da ne zove. Te sudove sam raslanjala, ali znam da ona radi prvu smenu. Rekao, otkuda me nije zvala? I onda razmišljam da ću pitati dete, rekao, možda je nju zvala. Možda se s njom čula, ali meni je to čudno. Da ne pita ni mene kako sam, jer ona zna da imam taj problem s alergijama. To je tako taj dan. I ja sam zaboravila da pitam dete, a nisam ni nju nazvala, ne znam zašto. Eto, prosto ne znam. Sudbina. Uveče, moj brat kreće u Barič, pokojnika, pošto se bavi pogrebno drži, i zove supruga da ide s njim. To je u blizini te kuće. I moj muž ne, ma neće nešto da ide i gotovo. Ne mogu, ne ide mi se, što ne ideš, praviš mu društvo, pa šta. Ne mogu, kaže. Mi smo tu sedeli uveče, dokle ne znam ni ja, otišemo, spavamo, Rade otišao u Barič, ja pitam njega zašto ti nisi otišao s njim, otkuda ne, misliš šta se vozaš ili... Kaže, pa ne mogu, kaže, ne idem se. Tu se završila ta priča, u noć, negde, ja ne znam sad, ali to je bilo negde oko 3:30. To je bilo u zoru, rano, ujutru. Pera, zet je zvao. Suprugu je, ona je se javila. Zvonio je moj telefon. Ja sam ovako skočila, mislim, ne znam prvo šta se dešava. I vidim broj koji mi nije poznat, ja sam menjala telefon i nemam broj. Zadnji mi broj nije poznat. Ja se javljam. Muški glas sa druge strane. Ja ne znam tog trenutka, da li je on uplakan, da li je pijan, da li je lud, nemam pojma. Koji meni kaže, Biljo, jesi ti? Ja kažem, jesam. Pera ovdje, ja kažem njemu, koji pera, nemam pojma.
usred noći Pera ovde, šta mi se to govori? Moj Pera spava. Kaže, Pera ovde, koji Pera, ne znam. Kaže, pa Biljo, Jasminin bivši muž, nisi me valjda i ti zaboravila. Ja onako, ako nisam Pero, koji se nešto desilo, jer meni njegov glas nije normalan tog trenutka. Ja ne znam kako. Kaže, desilo se ono najgore. A ja izlazim iz sobe u kuhinju dnevnu. Ja kažem, šta se desilo? Pa kaže, Jasminu je neki iz Koceljeve, da li je bila s njim, da li nije tako mi nešto rekao, ubio. Zaklo. Ja sam rekla, njem, šta pričaš, rekao ti? Šta pričaš? Rekao, nemoj lupati, molim te. Kaže, ne, to je istina, rekao, nemoj mi to govoriti, kako, gdje su deca, ja ne znam šta sam pitala, ja sam izašla. Hodnik u kupatilo, da ne čuje suprug. Jer ja, u mojoj glavi je da je on pijan, blesav, uvređen, mislim, nek mi oprosti i sada, ali zaista je to. Moje mišljenje je bilo tako. To je nemoguće. Neko je zaklo, kako, mislim, prosto ne. I ja sad žurim da prekinem s njim vezu, da zovem nju. Jer ja znam da ona ujutru ustaje rano, da ide na posao. I on kaže, meni, gdje ti je Pera? Ja kažem, Pera spava. Pa kao, ajde, budi ga, rekao, ajde, rekao, zvaće on tebe. Ne znam šta sam u tom trenutku mislila. Znam da sam pitala, jesi javio babi i dedi ovde? Jer sam pomislila šta će oni sami, šta ko je njima sad javio, šta se ovde dešava. A ne verujem u to, prosto to nije, sigurno nije istina. I on kaže, pa daj mi Peru, rekao, zvaće te Pera, rekao, evo minute, rekao, sam da ga ja probudim, sačekaj. Ja tu prekidam njemu vezu i zovem nju iz tog trenutka. Ona, ne, nema ništa, nema odgovor. Ne javlja se, telefon zvoni. Policija mi javila da je ona ubijena. Prvo su mi došli u 12 sati u noć, 12:05 bilo. 23. na 24. septembar. I kažu, jel tu živi Jasmina Lazarević, rekao, trenutno nije, ne živi ovde, živi u Bariču. U adresu tačno ne znamo. Oni tamo vamo, nešto se desila, svađa neka i kao ništa nije bilo. Nisu nam ništa rekli. Dok nas nije zvao u 4 sata, neki policajac iz Beograda, Železnika, dakle ne znam, kaže u 4 sata da Jasmina Lazarević je zaklon. Tako mi isto rekao. Da mi javi, jesi ti taj, taj, jesam. E, da mi javi, zvao me na mobilni, ne na fiksni. Jesi ja ulazim u sobu, ja sad moram njemu reći, ja ne znam šta ću. Ona mi se ne javlja, on mi govori tako da je to tako. Ja sam njega probudila i rekla mu, to se prosjećam. U stvari, on je već onako budan, vidi da ja sad šetam, mislim, verovatno misli šta je sa onom ženom u pola četiri ujutra. Ja rekao, Pero, jesi ti budan? Kaže, jesam, šta je bilo? Pa rekao, nemam pojma, rekao, Pera, Jacin me zove sad i kaže da je Jacin neko povredio, ubio, rekao, nemam pojma. Rekao, da li je luda, da je pijan, rekao, uzmina, zove ga, vidi šta se dešava. Jer ja, iskreno, ja i dalje, ja tad mislim da je to nešto s njim, nije u redu, jesu ono napio možda, pa sad ucveljen muž, mislim, to mi ne liči na Peru, ali moguće, ajde, da je on to tako nešto uradio. Ne da je ubio daleko toga, nego da je on to sad nešto, možda su se pobili, možda. Šta znam, jer ona je bila takva, znaš, onako, kako bih rekla, ratoborna, borbena, nije ona to, kako da imamo neko da ubije, mislim, kako. Pera je ustao, ja zovem Peru s mog telefona Zeta, on je zauzet, on je umeđu vremenu zvao Zauv, sestru Jasminu. I da, meni je rekao da će policija javiti ovde, svekru i svekrvi. Mislim, ja sam, kažem, to Peri tako je rekla, on je ustao, onako sedi na krevetu, ne veruje ni on. Ja kažem da ja ne čujem ni decu, ne čujem ništa, ali on kroz plač, da li je kroz plač, da li je pijan, da li je skrenor, ja ne znam šta je, ali on tako meni kaže. Umeđu vremenu ja dobijam Peru, ili on mene zove, sad ne znam, ja jer je video propušten poziv. Ja sam ga nazvala, rekla sam mu Peru, evo ti Pere. I ona me probudila i rekla, ja sam nazvao Peru ponovo, znajući da su već imali taj proces razvoda. Nisam mogao da verujem da je se to desilo.
Nazvem njega, sećam se da sam ga pitao, Pero, ozbiljno pričaš ili se zezar? On kroz plak čovjek kaže, gde s takvim stvarima da se zezam? I Pera njega pita, ja stojim tu. Pera njega pita kako, šta, Pero, jel to nije nikakva šala, ima se šališ s tim, gde mu on, s druge strane, to Pera moj kaže, odgovara da, pa Pero, brate, bi se ja igrao s tim. Jesu to stvari za igranje. Umeđu vremenu zove Žika, sestra starija. Žena plače, vrišti, dobila je na takvu informaciju. Mislim, i dalje ne znamo. Ja i dalje nju pokušam da dobijem na broj, jer i dalje ja u to ne verujem. Pošto nisam ništa ni znala u vezi toga šta se sa njom dešavalo, da je u vezi sa tim Rašom, da on za mene nije ni, ne mogu ni da ga zovem imenom. To je dno dna, ljudski ološ. Sećam se da je bilo negde oko tako 3-4 sata ujutru. Zvonio je telefon mog supruga. Ja sam se javila, vidim da je Perin broj. Mislila sam da je tu, pošto on kad dođe tako sa puta, ako prodaje drva ili ako je išao tako negde nekim poslom, on obično se vrati kod nas da prenoći. I on, ja se javljam, on kaže, Žiko, ti si. Rekao, da, Pero, reci. On je prvo ćutao i kaže, izvini što moram ovo da ti kažem. Ja sam mislila u prvom trenutku da je se nešto deci desilo. Ja kažem njemu, Pero, reci, šta se desilo? Kaže, izvini što moram da ti kažem, ali Jasa je ubijena. Njih dvoje pričaju, brat i sestra, moj muž i ta starija sestra. Ne znaju sad ni šta će, ni gde će, mislim, on, vidim ja da on nije svestan, on je samo kupocrnio i... Ja sam skuvala kafu i sad šta da radimo, gde, kako? On kaže da ide u Barić. I meni je tog momenta mi onako došlo šta ćeš ti u Barić, mislim, idi ovde u sup. Da. Mora imati neku informaciju koju će ti dati. Jer ti ćeš ići u Barić, šta ako je istina? Onda već počinje me da sumnjam, me se ona uopšte ne javlja. Već on je Žiko, mislim, prosto mi je to, pa nisi skroz poludeo da bi to radio. Ja kažem, nemoj Pero, reko ići u Barić, idi ovde u sup, moraju da imaju neku informaciju, neka zovu, neka pitaju, to je Obrenovačka opština. Po liniji rada. Da, moraju znati. Prosto mi ne znamo ništa, on odlazi u sup. Ja ostajem kod kuće, čekam njega, mislim, ne znam, da vidimo sad da li je to istina, možda je on ostavila negde telefon, možda ko je nju ubio, kako, i ako jeste, ko je. Ne znamo ništa. Osjećaj je bio strašan. Nenormalan. Mislim, i pokazalo se, nažalost, da je istina. Da, on je se vratio, nažalost, iz supa. Imao sam nadu, znaš, jeste, možda je povredio, preživeće ovo, Međutim, posle je policija došla i... Nadali ste se ipak životu svoje sestre. Da. Nije htela da se žali, da se požali, ali samo iz tog razloga što ona je bila jaka, hrabra žena. Tog trenutka ne možete da... Jednostavno ne mogu to da prihvatim. Ja sam to čula, da je o meni rekao. Ali do moje svesti to nikako nije moglo da dopre, da je tako nešto se desilo. Ja kažem njemu, šta pričaš, Pero? Kako ubijena, ko ubijen? Šta, mislim, jel ti lažeš? Kaže, ne lažem, Čiko, ona je ubijena. E, sad, kako sam se osjećao? Pola znamo, pola ne znamo. Katastrofa, on je meni javio, ja sam tu ležao na tom trosedu. Kad je javio ona, ja sam ispustio telefon, a oni su oba dvoje čuli da je nešto. Pitaju šta je, šta je, šta je, šta je. Ja kad sam rekao, jedno dete padne tamo, drugo padne ovam. A ovde baš se srušilo. Jedno je stajalo tamo na vratima, jedno ovde. Šta da kažem? To tako deluje na čoveka, to je nešto strašno. Da ne možeš da opišeš taj osjećaj gubitka, strah, neku bol, jednostavno očajanje neko. Znaš da nije to zaslužilo. To nije niko zaslužio. Da neko nekom oduzme život na tako brutalan način.
Slažem se. Po povratku supruga saznajete ko je ubica? Ne, i... ne saznajemo. Ne. Po povratku supruga saznajem da je on, saznajemo da je ona ubijena, da je to istina. A šta ste pomislili, ko je mogao da je ubije? Pa Raša. Raša? Da. Tog momenta da, jer nema ko drugi. Javljao nam je telefonom, videli su ljudi na televiziji, familija i ova ćerka i ostali. Sin, oni su to videli. Ja sam bio tamo u šupi i armio, nisam znao za to da uvitru. Kad dođeš s kolima, ja sam mislio da trebalo je nešto da se radi. Dođe sin i zet ovaj Zoran i kaže meni, jesi čuo šta je bilo? Ja nemam pojma čemu se radi. Kaže, Jasmina je, kaže, nastradala. Ja opet, ja da mislim, nastradala možda u saobraćaju, smatram živa je. Dešava se to svaki dan i... Pa rekao, je li živa? Ma kaže, zaklana. Muškarci i žene su dva različita pola. Muškarac nije jedno neutralno telo sa viškom testosterona, a žena nije jedno neutralno telo sa viškom estrogena, a manjkom testosterona. Nego postoji kompletno drugačija psihologija. Recimo, muškarac se vrlo mnogo zagreje. I onda se vrlo sporo i vrlo dugo hladi. A žena se vrlo dugo zagreva i sporo, a vrlo brzo se hladi. Znači, ženi je dovoljan jedan nemio događaj gde će muškarac da se predstavi kao inferiorni mužjak, kao budala, kao nesposoban čovek. Recimo, ne znam da zamrni sjelicu, da ošafi sjelicu koja je pregorela, da stavi drugu sjelicu i tako dalje. I onda žena kaže, ovo je budala. I potpuno se ohladi. Pre toga bila zainteresovana za njega, bila suda za njega, imala planove. Ma to je... Ma, godinama se oni, mesecima se poznaju i tako dalje. I jedan trenutak kaže, pa ti nisi ostavio za mene silicu. Što si budala? I to naravno muškarci ne mogu da shvate. A pošto se njihove te tačke zagrejanosti mnogo razlikuju, muškarac i dalje zainteresovan, a žena potpuno rasklađena. Ta potpuno rasklađena žena, ona će insistirati na tome da ona nije zainteresovana za tog muškarca, pa makar je i ubio. Ona je mojoj zaovi, ona živi u Nemačkoj. Razgovarala je sa njom telefonom i moja Jasa je rekla, to je mojoj zaovi, ona se zove Jasna, da on njoj preti, ako ne bude sa njim, da će je ubiti. Ta moja zaova je rekla, jesi ga prijavila kome? Jesi rekla ocu, bratu? Kaže, nisam nikome. Jer nije pridavala značaja tome. Jednostavno nije to shvatala za ozbiljno. Mislila to je on iz besa. Mislite li da je to greška? Da. Jako velika greška. Znači sve treba prijaviti policiji? Kako da ne? Sve. I on uzme telefon, pozove Rašu i kaže, izvini, ali mi više ne možemo da se vidimo. Ne možemo, kako ne možemo da se vidimo, pa šta sad? A on taman se, on je taman našu idealnu ženu za sebe. Kako je to da ona ne može da shvati da je on i dalje zainteresovan za nju? Da se on nije raskladio. I to njega strašno pogodilo. I šta je on uradio? On se organizuje kao pravi molerski radnik. Odnosno, mesarsko-molerski radnik. Uzima molerske lestve na rasklapanje, stavlja ih na automobil, uzima i nož od 25 cm koji služi za profi klanje životinja, seda u kola i pravac Barič. Ova žena odbija da mu otključa vrata, međutim, Raša, uporni Raša, stavlja raskopljene lestve uz zid, penje se do prozora. Otvara prozor, ulazi u dnevnu sobu,
Naravno, ona čuje šta se desilo, budi se, jel izlazi i ponovo počinje svađa. Doneo nož, što mu je trebao nož? Došao da je poseti, da je vidi, šta? Da je bilo u afektu, uzeo bi njen nož iz kuhinje. Ima i ona ovakav set nože, ima i tu i dugačkih, i većih, i manjih. I onda je on krenuo da maše tim nožem, da joj i dalje objasni. Da pojača argumentaciju svoju koju ima, da pojača snagu svog argumenta. I on je ubode i u grudi, i u rame, i u vrat, i tako dalje. Ubada predelu srca, vrata i stomaka. I u tom trenutku kad je ona umrla, on je shvatio da nije uspio da je ubedi, a stvarno je pokušao. I onda se on tu stvarno smorio i otišao naravno da opere ruke, pošto je čovjek koji vodi računa o svojoj higijeni. I onda je otključao vrata iznutra i iznao je nož, naravno, što bi njegov nož. I onda je zaključao vrata i onda je uzeo i ključ, i nož, i merdelj. Baca lestve i nož. Bacio i ključ. To je jako bitna stvar, bacio je ključ, pošto ako nema ključa, onda nema ni sad, ko će da se seti da uđe na zaključena vrata, to je glupost. Pali automobil i odlazi u Koceljevu, u svoju rodnu opštinu, gde je on bog i batina. I tu će smisliti način šta dalje. I u tom trenutku on mislio da je on izvršio savršen zločin i niko neće da se seti šta se desilo. Međutim, proradila mu ona funkcionerska savest. Šta će stranka da kaže kad sazna za to? Onda počinje da zove svoje prijatelje, sa svog telefona naravno, i da pita za savet. Šta su sve njemu, njegovi prijatelji, najverovatnije iz stranke ili iz života rekli? Mi to možemo i da pretpostavimo. On je svesno došao da ubije. Došao je i to iz Koceljeve, otišao za Šabac i Šabca za Barića. Ej bre, prešao si 80 km da ti se ne predomisliš. Šta je Raša kao dobar profesionalac u izvođenju ovog krivičnog dela propustio da uradi? Pošto nema savršenog zločina i ubistva, Raša je zaboravio da uzme njen telefon koji je pun njegovih poziva i poruka. I onda je se odvezao na most, kod Šapca. To je most preko Save. Dolazi na ideju da ode u Šabac i da skoči sa Savskog mosta u Savu. I onda tu malo počeo da se predomišlja. Odlazi tamo, sa sobom nosi flašu žestokog alkoholnog pića, to ispija na samom mostu. Nije to dobro osmislio. On je trebao da se ubije, samo trebao skoči u Savu i da se ubije. Ali nešto, ta njegova, da tako kažem, inkluzija u Savu, skakanje u Savu i tako dalje, nije mu delovalo kao neka aktivnost koja će imati politički, da tako kažem, značaj da će on tu nešto da avanzuje politički. Ovi ljudi imaju hrabrost za sve mahinacije, ali ne da oduzmu sebi život. To se dešava nekim ubicama. Oni lepo isplaniraju i ubistvo i samoubistvo. I onda izvrše odlično ubistvo, ali kod samoubistva malo stanu. Smore se. Ubrzo posle toga dolazi policija pod rotacijom. U tom trenutku Raša baca svoj telefon u Savu. Zašto? Raša je mislio da će time prikriti koga je on sve zvao i ko je njega zvao, ne znajući da sve ostaje zabeleženo u bazi podataka ovlašćenog operatora. Raša onda glumi pravu filmsku priču, kao pokušava da preskoči ogradu i da se baci u Savu. Ali to radi tako usporeno da su policajci imali vremena da istog savladaju, vežu i kažu sada te vodimo u bolnicu, da ti daju neku terapiju i da se vi, gospodine, malo smirite. Kaže Raša, kako da se smirim kada sam ja izvršio ubistvo? Policija onda saznaje za to.
I vjerojatno je to učinio zato da bi oni njemu izrazili saučešće. Jer on je u suštini mislio da će oni njega da razumeju, da će da se, pa kako ćeš sad ti sam, eto, bez žene, jadan ti. I tako dalje, međutim, oni su ga uhapsili. Oni su u šoku, linijskim radom obaveštavaju beogradsku policiju, policiju Obrenovca, izlazi se na samo, znači, mesto zločina i u kući koja je naznačena kao glavna lokacija dešavanja, pronalaze telo nesrećne žene, odnosno Jasmine. Njoj nije bilo spasa. Policija je pozvala odmah hitnu pomoć, lekari su mogli samo da ustanove smrt. Telo nesrećne žene predato je mrtvozornicima. Obdukcijom je utvrđeno da je ona izbodena više puta u predelu srca, vrata i drugih vitalnih organa i da nije imala šanse da preživi. Raša je odlično znao svoj posao. Mnogo bolje je baratao nožem nego penkalom. To nije čovek. Nekome si oduzeo majku, sestru, suprugu. To ne može da se nadoknadi ni sa čim. I njegovo kajanje i to samo može da priča. On se kaje, da je se kajao, ne bi tako uradio. Kao navodno, hteo je da se ubije tu krajnje. Pa je gospodin bacio na prvoj njegovoj izjavi je rekao kako kad je nakon tog izvršenog čina ubistva, otišao je u kupatilo, oprao ruke, izašao, zaključao vrata i bacio ključ i nož u dvorište. I seo u auto i došao na Šabački most, navodno da se ubije. A umeđu vremenu zove njegove prijatelje, već koga je zvao, ne znam, pa ti da si hteo da se ubiješ, ti bi se ubio na krajnje tu. Tako je, ako je voleo. Ma kakva ljubav, to, ako ćemo realno, to je bila strast. Ljubav je poštovanje, poverenje između dvoje ljudi. A ne korist i šta ja znam, sve. Ma nema, ona je izmanipulisana 100% sad. To čovek je... Znamo šta je uradio. Znamo šta, čime se čovek bavi, samo nismo znali da je nju našao. Našao je nju da mu pomogne, da mu spasi ženu. Žena u kliničkom centru bila u bolnici, pa da je nosi hranu vamo tamo. Tu su se oni našli. Ona je puno njih ljudi sprovela tamo, komšije, poznanike, ovako, znala je i njega. Što kaže, dalji rođac, kao, navodi se tako primjer, ne znam. Ali, provela je mnogo ljudi. I nijedan je nije spopok ovaj. Čovjek se skoro 60 godina. Palim u 2 do 60. Treba mu mlada žena. Mlađa od njegove. On je bio đubre jedno spreman na sve. Kad ste saznali ko je ubio vašu ćerku, šta ste u tom trenutku pomislili? Pa pomislio sam da je monstrum jedan i otkud ona s njim, sa najvećom budalom. Uopšte. On je nju iznenada zakon. 100% nešto. Ona bila jača od njega. Nije nikakav. Nikakav. Truo. Tip. Bagra jedna. Kako ćete pamtiti Jasminu? Pa, Jasminu ću pamtiti kao jednu divnu, mislim, i majku i suprugu, bez obzira na sve ovo. O sestri i ćerci da ne pričam, koja je meni kao meni mnogo značila, mnogo za sve. Uvek sam se mogla osloniti na nju. I pamtit ću onako kako sam je poslednji put videla, onako veselu nasmejanu kakva je bila. To je nešto... Yeah.
plače kao dete, ali ja sam i dalje. Jasminino dete. Takve osobe se retko rađaju kao što je ona bila. Jednostavno, kao da nedostaje deo sebe, ne možeš, nekako si prazan. Uvek se setim nje, njene priče, razgovora, šala. Taj čovjek je meni uzeo moju majku, moje sve. Ženu koja je meni trebala da bude na mom 18. rođendanu, koja je meni trebala da bude na mojoj svadbi. Na kome ću ja sutra svoje dete da dam u naručje? Kome će Marko svoje dete da da u naručje? Gledam drugu decu kako grle svoje majke, kako... I bole me tuđe majke. Uzeo mi sve. Moje srce rani. Imam dece još i unučan. Joj, kuku. Njeno prazno mjesto i najnicrnije da je bolovala. Taj dušman vam je uzeo deo srca. Oj, srca i duše i sve života. Nit mogu da živim, ni da umrem. Ne znam šta ću i kuću. Nemam ni radi minuta. Oj, samo mislim kako je se pačla jadna. Kako je dušu izgubila. Joj, kako se sa životom borila. Da li sanjate nekad svoju ćerku? Joj, nisam nikako, a teško mi je. Valjda što kukam stalno. Možda sam je i dosadila. Za kukanje. I dan i noć. Od kada je ubijena. Ja nemam dana da ne kukam i noći. Joj, pa zato možda i ne sanjam je. Joj, ja volila bi da je sanjam. Da pričam sa slikama. Joj, da mi nije komšinica. Da mi dođu svaki dan poneka. Da mi ublaže tugu. Ali nikad ne može niko. Domaćine! Molim. Halo, dobar dan, gospođa Jagoda mi treba. Dobar dan, ja sam. Gospođa Jagoda, ovde Braca Zdravković, privatni detektiv iz Beograda. Ovde Braca Zdravković, privatni detektiv iz Beograda. Nemojte se plašiti, sve je normalno. Hteo bih nešto da se zamolim. Da. Ja sam ovde u vašem selu, u vašem komšiluku, pretpostavljam i tu u blizini vaše kuće. Ma, da vam kažem, ja ne bi ništa pričala o tom. A da li biste pristali da popijemo barem kafu? Nećemo ništa snimati i tako. Da vam kažem, ne bi. Recite. Da, mislim, ne bih. Ja ne bi zaista ništa. Ne bi ništa da pričam. Pa ne morate da pričate, samo želim da vas upoznam. Pa mislim, vi kad mene upoznate, vi ćete mene da, da ispitujete. Ja ne, neću, da pričam, neću sigurno, budite sigurni. Ne želim da pričam ništa. A da li biste voljeli da se upoznamo čisto onako? Želim samo da vas... A zbog čega bi se mi upoznali? Zašto? Pa da vam objasnim o čemu sam snimao u emisiji i ako bude nešto ovako negativno što biste vi procenili da znate da ništa nije upereno protiv vaše porodice i protiv vas lično. Eto, to sam hteo. Znači, to je jedna moja dužnost ljudska. Da vam kažem, ja prvenstveno ne želim da se meni moja deca ljute na mene. Pa ne, niko ovde spominje vašu decu i vas. Ja, ako bih bilo šta rekla za medije, meni bi se deca ljutila. Ne morate za medije, ništa, ne morate da kažete za medije, jer to je vaše pravo zakonsko.
Ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro. Dobro, hvala, prijatno. Svako dobro. Također. Raša je po mestu izvršenja krivičnog dela prebačen u centralni zatvor, gde mu je određeno, znači, policijsko zadržavanje, a kasnije od strane tužilaštva i pritvor do 30 dana, koji se po automatizmu produžava sve do izricanja kazne. Njegov slučaj i dalje traje, međutim, za delo koje je izvršio, po meni, određuje se jako blagi član, član 113, po kome je zaprećena kazna od 5 do 15 godina i ja ne znam da li je tu bilo raznoraznih urgencija iz nekog vrha ili je to neozbiljnost tužilaštva, ali smatram ovaj član preblagim za izvršenje ovakvog brutalnog ubistva. Sud je uzeo sada priču u svoje ruke. Kakvu presudu očekujete? Pravednu, pa, naravno, ili pravednu? Pa mislim, mi to očekujemo. Da će biti, ne znamo. Verujete, ali ipak u institucije, da, ove zemlje? Naravno, naravno, ovo je pravna država. Ako ima ovaj... Već ako smo pravna država, onda zašto bi neko dobio 40 godina za isti zločin? Isto je uradio, ubio je. A ovaj koji ima 60 godina, koji je dosta zreli čovek, koji je trebao da zna posledice svega, da ti ostavljaš i decu bez majke, da i svoju decu na kraju krajeva njima ni mislio. I obavljao je funkciju zaštite građana. Tako je. Zašto bi ti, mislim... Žena, kako žena, ste rekli. Da, pa da, on je bio za... Bio je zaštitnik žena. Naravno. I ovaj, da, on je, znači, još veću se odgovornost nosiš. Pa s obzirom kako sve to traje, taj postupak, sumnjam da će baš to sve. Iz kog razloga sumnjate? Pa imam takav osjećaj da bio je zastupnik prisutan, da li je sudija, šta je, ali ne vezan za ovaj slučaj, nego onako u prolazu čovjek ga je pitao za ovaj naš slučaj i on nije mogao da se seti da mu pronađe neki papir tamo ovamo i na kraju se setio i pokaže, a to onaj mučenik što je ubio Ljubavnić. Znači, oni su ga već kategorisali kao mučenik, jadnik. Znači, šta će ubio Ljubavnić, šta će on jadan sad? Od suda, malo šta mogu da očekujem. Po dosadašnjem dokazanom i pokazanom i kako su se do sada odnosili prema nama, jako malo mogu da očekujem. Jako malo. Ali pravda je, kažu, spora, ali dostižna uvijek. Pa po meni doživot. To je zaslužio. Zamislite vi zaklati. Seći glavu neku. Šta očekujete od suda? Kakvu presudu? Joj, Bože, on se nada kao da te izađe sa ženom. Poručiva ženi, pričala je kako će da izađe, da uživaju, da unučat gaje. Joj, kuku mene, ko će njenu decu da gaji? Pred svega što je uradio, on se nada srećnom životu. Da, srećnom da uživaju, kaže. Da uživaju, da ga je unučat. A možda mu je to neko obećao, đavo ili neko? Pa, možda. Njena porodica je besna i jako, jako razočarana u zahtev tužilaštva da se sudi po ovom članu za ovako brutalno ubistvo. Njena odbrana, odnosno advokat njene porodice, traži da se preinači ovaj član u 114 i da se Raši sudi za ubistvo sa umišljajem na posebno brutalan i surov način, za koje je predviđena kazna
od 30 do 40 godina. Gospodine, dobar dan. Dobar dan. Porodica vaših klijenata me uputila na vašu adresu. Kažu, ako neko treba da priča o pravdi, onda ste to vi. Ja sam advokat Dušan Pašić iz Koceljeve i, nažalost, ovo mi nije prvi slučaj ubijstva. Mnogo je teško braniti oštećenog, odnosno postupati u svojstvu punomoćnika. Mnogo lakše biti branilaca okrivljenog. A najteže na svetu što postoji, to je braniti oštećenog koji je ubijen. Jer ubijeni oštećeni ne može da kaže nije tako. U tom slučaju ja u ime oštećene, sada pokojne Jasmine Lazarević, ne mogu ništa reći. Ali zato mogu progovoriti par reči o odbrani samog okrivljenog. Odbrana okrivljenog se svodi otprilike u najkraćim crtama, da on ima 12 godina, a Jasmina 11 godina, da su oni pubertetski zaljubljeni i da je to ubijstvo na mah, pod dejstvom alkohola i tome slično. Takvu odbranu mislim da niko živ na svijetu ne bi prihvatio. Jedino ko je prihvata, prihvata je viši javni tužilac. Ja tokom postupka upozoravam sud, a i tužioca, da se radi o krivičnom delu iz člana 114, teškom ubistvu. To koliko za sada vidim, tužilac slabo guta i slabo primećuje. Moja pretpostavka koja ne bi želela se obistini, da se tužilac zapravo u ovom predmetu ruga pravdi. Porodica oštećene Jasne Lazarević od mene očekuje maksimum, očekuje maksimalnu kaznu, a ja znajući da okrivljeni Ranislavić Radovan odgovara po članu 113, gde je maksimalna kazna do 15 godina, po mojoj proceni, sa takvom optužnicom, on ne može dobiti više 12 godina. To bi bio poraz i za pravosuđe, i za tužilaštvo, i za pravdu i uopšte. Moje lično mišljenje, bolje bi bilo ga oslobode, da ne nađe elemente krivičnog dela, nego da ga kazne po članu 113. Ja obično se predstavim, ali nikad ne dajem svoj broj telefona. A ovoga puta ću to učiniti. Još jednom, ja sam advokat Dušan Pašić. Broj telefona 063 77 88 303. Pozivam sve predstavnike javne reči da dana 24. avgusta u 13 časova u Palati pravde ispred sudnice 28 prisustvuju suđenju Radovanu Ranisavljeviću i vide zapravo istinu. Dozvoljeno je prisustvo svim novinarima i ne samo svim novinarima, nego svim građanima. Ja verujem da je Srbija pravna zemlja i da institucije koje se zovu sud su neprikosnovene i nepodmitljive. Da verujem u pravdu i u ispravnu presudu u ovom slučaju. Ako hoćete da vam kažem iskreno, ja takođe želim da verujem. Po onome što sam čuo o vama, verujem da će biti tako, jer, kako kažu, vi ste čovjek koji dobija svaki slučaj. Ovaj slučaj je jasan da jasan i ne može biti. Ali, zatvoren senkama koje sprečavaju pravdu, i zato samo javna reč ih može razbiti. I dalje ostajem pri tvrdnji. Ja takođe samo želim da verujem. U ovoj zemlji izrečene su mnogo, mnogo strože kazne koje se odnose na izvršena dela koja nemaju veze sa ubistvom.
imamo izrečene doživotne kazne zatvora za otmicu i za šišanje maloletne devojčice, što ja ne kažem da ta kazna je prestroga za jednog manijaka koji je to uradio, ali uporediti otmicu gde nije bilo silovanja niti govora o pokušaju ubistva sa ovako monstruoznim načinom ubistva jedne žene, gde je kazna bezbroj puta manja, smatram neprimerenom. Prosudite i vi sami. Kaka je ova država, ja ne očekujem ništa. Ja ne očekujem ništa. Kako se može da izbori ovaj s time, svaka mu čast. Ja ništa ne očekujem. On je bio državni službenik, za njega je i ovaj partija i vlast i sve, sve iza njega i za nas ništa. Mi nikakvu funkciju nemamo nigde. Nismo ništa. A on je sve. Oni ti koji su sve, oni može da ubijaju, da radi što hoće. Za otmicu jedne devojčice u trenutku izvršenja tog krivičnog dela u ovoj zemlji bila je zaprećena kazna do 8 godina robije. Ako nema tragova silovanja nad istom i naravno ako je ista preživela otmicu. U slučaju koji smo imali za isto krivično delo, čovjek je dobio doživotni zatvor. Poruka je jasna, ali ne može biti pravda primjenjivana samo nad sirotinjom. Hajmo da dotaknemo malo i fotelje, da bismo poslali jasnu i pravu poruku. Ne verujemo da će se Raša popraviti. Psihopate se ne popravljaju. Oni mogu da vrlo vešto glume da su se popravili, ali oni se nikad ne popravljaju. Psihopate se ne popravljaju, psihopate se ne kaju. Nikada. Njegov pogled je bio krvnički. Njemu su oči crvene. Kao psihopata, kao zlo, monstrum. Nisam mogla ništa više da vidim u njemu sem toga. Čovjek koji je meni majku oduzeo. I ja treba da razmišljam da li će on možda dobiti kaznu od 3 godine da ja njega sutra sretnem na ulici. Tog monstruma, čudovište. Svi političari su po definiciji opasni. Politikom se ne bave bezopasni ljudi. Oni koji vam obećaju da će vas zaštititi od drugih, najčešće nisu u stanju da vas zaštite ni od sebe samih. Tako da izbegavajte političara. Ne može fotelja biti bunker u kome će se kriti zločinci i da budu nedodirljivi i neosvojivi. Jer postavlja se pitanje u ovoj priči, da li je neko osuđen na doživotnu kaznu zatvora samo zato što je bolestan i što želi da šiša devojčice i zato što je pored toga vrlo, vrlo siromašan i ima advokata po službenoj dužnosti i nikoga ne štiti iz politike. A njegovo delo se zloupotrebljava radi nekakvih ambicija određenih ljudi i donose se novi zakoni, a zbog ubistva gde u tom trenutku postoji već kazna doživotnog izdržavanja i mnogo, znači, većeg člana po kome se može suditi, član 114, dolazi se na ideju da se ovaj čovek sudi po članu 5 do 15 godina. Ako ostane ovaj član od 5 do 15 godina, ja predlažem tužilaštvu i sudu grada Beograda
da ovog čoveka osude na 5 godina zatvora i da ga posle par godina puste zbog dobrog vladanja i da sačuvaju njegovu fotelju. Epilog cele ove priče jeste da su Jasminina deca ostala bez majke, njena unučad nikad neće upoznati svoju baku. Jednom rečju, ona je bila mlada žena koja je pred sobom imala bar još jedno 30-40 godina života i mnogo sreće je čekalo na nju. Ona se nadala u nekom trenutku da će pronaći tu neku svoju sreću, ali je verovala pogrešnom čoveku. Verovala je čoveku kome se nije smela verovati. Verovala je političaru. Verovala je psihopati. Nesrećna Jasmina je sahranjena u svom rodnom mestu bez prisustva i jednog člana predsedništva opštine Koceljeva ili bilo kog radnika mesne kancelarije ili bilo čega što ima veze sa funkcionisanjem ove opštine, ali bilo je oko 30 lekara i bezbroj njenih kolega iz kliničkog bolničkog centra Beograd. Kada biste imali jednu želju koja bi mogla da se ostvari, koja bi to želja bila? Najveća bi mi želja bila da ustanem i da sve ovo shvatim kao da je san, jedan ružan san koji sam sanjala. Jer ovo stvarno je strašno. I da je ona živa, jel da? Da, normalno, da je živa i da je sve u redu kao i pre. Da čujem njen smeh i da se družimo i da... Sve sam joj oprostio. Volimo još uvek šta vredi, koga sada volim. Nema ništa. Evo nas na grobu nesrećne Jasmine. Došli smo da odamo poštu Jasmini i da uputimo poruku sa njenog groba. A ona glasi: ne postoji fotelja koja može biti značajnija od života ove divne žene. Stop nasilju nad ženama i pravda za Jasminu. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.